onako razmišljam, prilično hrabar potez da odeš u Rusiju, ne znaš reč jezika, ali kako si sada uspevao da ipak budeš autoritet na gradilištu? Jer to se nekako očekuje, pogotovo kad radiš tako, kada si u toj ulozi, kako si rekao, design menadžer, to je tomu dođe kao neki projektantski nadzor. Pa ne, to znači da jednostavno projektant ima nekog svog eksponenta na gradilištu koji garantuje i koji u stvari mora da objasni izvođaču kako, zašto, i ako se pojavi problem, a pojavi se uvek i projekti nikako ne mogu biti idealni, idealno nacrtani, da na pravilan način nađe rešenje, ali da ne uništi ili da ne unakazi osnovnu projektantsku nameru. Tako da, u stvari, kako bih rekao, morate da zadovoljite obe strane, i izvođaču koji kaže, a šta ću sada, a da mu donesete odluku brzo, jer je to njegov imperativ, a s druge strane da nikako ne napravite rusvaj u projektantskom smislu onoga koji to izvorno hteo da uradi, a da on bude zadovoljan. I tu je u stvari ključ. Kako to uspevaš? Uspevaš tako što, u stvari, neko svoje znanje, svoju neku energiju uneseš u jednu i drugu stranu i stvara se poverenje. Poverenjem, u stvari, ti počinješ da rešava stvari, onda ljudi počinju da veruju da ti si sposoban, da to možeš da se uradi, da je to dobro, da ovom nećeš uništiti projekat, a da ćeš ovom pomoći da to završi. I to je to. A ima još jedna ključna stvar, ja sam sad setio jedne anegdote koju volao da podeliš s nama, ima još za crnu knjižicu. A, da, pa to je sad, to je jedan zaista zanimljiv detalj. Ja kad sam došao u Rusiju, s obzirom da sam prvi put bio u Rusiji i nisam znao ni reč ruskog, neki tamo stariji kolega, građevinski inženjer, koji mi je prišao, koji je bio, ja sam bio šef, šef, mislim da ako tako možemo da nazovemo, neki rukovodilac, šef, to mi je kao neki servis, ali nije bitno. Znači, bio sam neki rukovodilac i on me pitao, ti si prvi put u Rusiji? Ja kažem, jesam. A on kaže, znači, nikad nisi imao kontakta sa ovom sredinom? Nisam. A on kaže, ne znaš ni ruski? Ja kažem, ne znam. Pa kaže, dobro, sad to nije, to baš sve ohrabrujuće, ali evo, kaže, da ti podelim jednu molbu, da ti kažem, pošto si rukovodilac, a ovde ćeš imati dosta stvari na strani, ne Rusa kao Rusa, nego jednostavno njihove zajednice, oni su tako vaspitani, jednostavno vole naredbe, i tome se ne suprotstavljaju, a kad je neko niži po rangu pod njima, onda su vrlo ružno umeju da se ponašaju, i ti ćeš sad sa neke ruske strane rukovodeće, ako oni žele nešto da implementiraju, imati problema, a pogotovo još sad imaš komunikacijni problem. Ja ti savjetujem samo jednu stvar, ako budeš imao problem sa nečim što treba da se izvede, moraš da kupiš jedan crni mali blokčić. Ne razumijem šta to znači. Jedan mali, znaš, to je mala svečica, mali crni blok, i da ga staviš tu, kod sebe. Ja kažem, dobro, a čemu to služi? Što bi ga ja sad ne razumijem? Pa kažeš, dobro, ako i ne možeš da ga kupiš, vadi i daj mi taj neki crni blokčić. Ja kažem, dobro, šta ću sa njim da radim? Kaže on ovako, kad ti se pojavi problem, ti samo kažeš i počneš da pišeš njegovo ime i piše kako je zovut. Znači, kako se vi zovete. Kod njih je to odmah signal da će on biti prijavljen nekome koji je iznad njega i da ćeš se na neki način žaliti. Naravno, ja taj blokčić držao sam tu, poslušao sam čoveka i dugo mi to tako stojalo neupotrebljeno. Do jednog momenta kada su oni, eto, kao izvođači iz svoje neke imperative brzine, hteli da ruše, odnosno da urade neki deo, kako rekao, nekih map instalacija koje su bile potpuno neadekvatne da prođu tu u nekom interijerskom smislu, jer sam ja vidio projekat, a njime to bilo lakše. I oni su to već počeli da rade. I ja sam rekao, ne, ovaj map ovde tu ne može da prođe, kao prvo nije po projektu, oni su rekli zbog brzine, sutra imamo kontrolu i tako dalje, to jednostavno mora da prođe. Ja sam rekao, ok, izvedio sam taj blokčić, rekao sam, kako je, mislim, odite mi vaše ime, vaš status, vašu firmu, i vi znate da sam ja sutra isto kao rukovodilac na tom prijemu, i ja ću svakako reći da ste vi ovo uradili
i da to nikako nisam teo da dozvolim. I zatvorim taj pločić, stavim ga i odem. Znači, nije prošlo 5 minuta, oni su to demontirali. Tako da, u stvari, shvatio sam na neki način kako taj sistem funkcioniše i to je zaista bilo onako, to iskustvo je meni onako baš, i onda sam shvatio baš vredno, jel? Ne samo kao Rusija, nego taj moj lični izazov je meni rekao, mene lično, sad neko da baci na Mars, da me došli na NASA i kaže ideš na Mars, ne znam šta da radiš, mada volim taj film Marsovac sa ovim, kako se zove, te glumac, sad sam ga zaboravio, da nije ni bitno, kad je sam na Marsu i tamo organizuje, ja imam osjećaj da bi mogao da se snađem.